Oktobarske večeri u organizaciji Centra za socijalni rad Stara Pazova namenjene su podsticanju porodične, susedske i građanske solidarnosti prema starijim ljudima. Starost može da bude lepa i ispunjena, čemu doprinose druženja i ovakvi programi. Druženje mi mnogo znači zato što sam osjetila da se povlačila u sebe u samoću i postajala je malo i depresivna, nekad potonem i ono. Otkako idem na ova druženja i sve to, sasvim sam druga osoba. Svoje penzionerske dane provodim kao u snu. To je toliko lepo da bi vam preporučio da odmah idete u penziju. Ja se družim i van ovoga. Pokretan sam dosta i tako da imam društva uvijek. Ovdje dođe malo, kad god nešto ima, oni me dovezu i odvezu. Zato sam jako zahvalan što su taj prevoz organizovali. Mirjana Sokolović, socijalna radnica koja se dugi niz godina bavi temom starenja, smatra da svaki dolazak u klub za dnevni boravak za starije ljude predstavlja jednu pažnju, zbog čega su oni zahvalni. Nije dobro zatvarati se u sebe, već treba živjeti aktivno i u poznijim godinama. Aktivan život je lek za sve. U tome aktivan, hoću da kažem da su naši ljudi po prirodi stvari, pogotovo stari, izuzetno vredni i aktivni su oni i u svojim domaćinstvima i u svojim baštama i tako dalje dokle god mogu. Ali ovi susreti sa vršnjacima ili susreti sa decom što smo imali pre neki dan, mislim da je to za sve nas jako važno, ta komunikacija i to zajedništvo. Gost druge večeri u okviru oktobarskih programa bio je Artur Rikov, pevač ruskih romansi i kompozitor. Pored toga što peva i komponuje, piše stihove i član je nekoliko muzičkih grupa sa kojima nastupa po Rusiji. Zajedno sa svojom porodicom Rikov se pre 7 godina doselio iz Rusije sa Urala u Nove Karlovce. Pri prvom dolasku porodici se dopalo u Srbiji i zato su odlučili da se tu nastane, rekao je gost na druženju sa starijim osobama koje je zabavio upravo ruskim romansama i tako im ulepšao jedno oktobarsko večer.